Dobro večer, emisija Nezvorično, moj gost Nenad Nedeljković Maus, novinar. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, evo ja samo na početku odmah da vam kažem slovo novinar. Prije bi bilo da ste mi rekli radio voditelj, televizijski voditelj. Ovo novinar ja ostavljam za zaista neke veličine. Ja se nekad u šali kažem nekim ljudima, kaže ti si novinar, ne, kaže ja samo sredom raznesem neku novinu i to je to. Mada ima novinara koji imaju vizit kartu, ali to samo nose, ne nose to u sebi. Novinar je ipak nešto iznad, nešto što u ovom poslu nosi najviši neki nivo. Tako da nisam se uvredio što ste mi rekli da sam novinar, ali radijski voditelj, televizijski voditelj, radijski reporter, televizijski reporter, to sve može da zameni ovo novinar, a za ovo novinar možda negde pri kraju moje te ove karijere čime se bavim. Zašto ste vi... Ne, zašto ste vi ličnost koja izaziva intrige? Pa šta znam, 25 godina sam, od prilike 25 godina sam u nekom javnom životu i uvek taj javni život nosi te stvari koje mogu da budu interesantne za ove obične ljude, jer javljati se iz te neke čarobne kutije kada sam počeo pre 20 i više godina je izazivalo pažnju na ulici da sam ja čovjek isti kao i oni koji me sreću. Šta je to što ljude interesuje? Šta bi hteli da znaju o vam? Šta su vas pitali? Pa mali je grad, otprilike sve znaju o meni. I ko ne zna, on me pita, ja otprilike sve mu kažem ono što ga interesuje. A vi ste jedan od najobaveštenijih ljudi u gradu. Kako to da se vi uvek nađete na pravo mesto i u pravo vreme i sve znate? Pa tu treba možda imati sreće. Naći se na mestu gde se nešto događa, a mnogi koji znaju šta radim mi prilaze i pitaju me, jeli jesi čuo da se i to desilo, jeli jesi obavešten o tome, i samim tim, ako kažem da nisam, ta vest sve to dođe do mene, mada ja to, zaista sve to slučajno dolazi do mene i nemam ja nameru da budem čovek koji će biti obavešten i znati sve ono što se događa u Jagodini, a možda i šire. Da li vi to ljubomorno čuvate za sebe, te informacije? Pa uglavnom da. Naročito u današnje vreme ne treba sve izneti ono što se zna. Vrlo često prećutim, možda se samo nasmejem ako me neko pita, a ja znam o tim nekim stvarima, ja se nasmejem, savijem glavu i ne želim više da pričam o tome, jer smatram da ne treba sve izneti ono što postoji konkretno u mojoj glavi. Vama kao da se nešto ukazivalo od malena da ćete se baviti ovim poslom? Pa ne znam, ja sam to otprilike i sanjao da se bavim tim poslom. Evo pre, ja imam dosta godina, kažem, pre 45 godina, možda malo više, malo manje u stvari. Bile su priredbe ispred zgrade tamo gde sam ja živeo u naselju i jedna komšinica Mica kaže, Nenade, ti ćeš biti najavljivač svega onoga što budemo mi prikazivali, bit će tu nekih recitacija, pesama, igara, tako da tako od početka su oni kao na mene ukazivali prstom, kao ti ćeš tim, i onda vremenom kad je tako gospođa Mica rekla, koja je bila kasnije u Kudu Kablovi, ja sam počeo više da razmišljam o tome i kako je vreme prolazilo, ja sam sve više bio zainteresovan da se bavim tim poslom, mada nisam imao nikakvo tu predznanje, ali iskustvo je krenulo maltene iz tog vremena, pa eto, dolazi do današnjih dana.
kada ste prvi put držali mikrofon u ruci? Pa ajde da izuzmemo to kada je bilo to ispred zgrade, tada nije bilo ozvučenja, ali bilo je nekog, da kažemo, javnog nastupa, jer svi su se okupili tu iz komšiluka. Pa ja mislim da je to bilo, nije to bio klasičan mikrofon, ali ako je već telefon koji ide u etar, onda u neku ruku može da se kaže da to da je to mikrofon. Radio Jagodina, Radio Svetozarevo tada imala emisiju Spektar 206. I sastavni deo emisije je bilo da vi date neku vest, a Radio Svetozarevo ili Svetozarevo to nagradi pesmom. Ja sam kao gimnazijalac znao da nešto govorim o tim aktivnostima kod nas u gimnaziji, najavljujući neke turnire, neke pozorišne predstave i sve ono što je bilo u sklopu aktivnosti u gimnaziji Svetozar Marković. I eto, to je moje neko prvo iskustvo. Kasnije već negde pri kraju gimnazije dolazi ono vreme kada sam bio oficijalni speaker na tim sportskim manifestacijama. To je bio boks, rukomet, košarka, kada je bila prva B liga te 81. godine. To je već kasnije bilo posle gimnazije, ali to prvo iskustvo maltene klasično sa mikrofonom bilo je u hali sportova Jasa i veoma dobro iskustvo. Mnogi kažu, ja šta, oficijalni speaker. Ipak je to obraćanje tada u to vreme pred punom halom sportova, preko 2.500 ljudi je pratilo kada se kada su igrale rukometne košarkaške utakmice, a da ne govorimo o tim bokserskim priredbama. I trebalo je tu prebroditi određenu tremu, jer govoriti i obraćajući se slušaocima, vi njih ne vidite. A ovo stoje iznad vaše glave i uvek ima tu reakciju, uvek ima tu doskočica, uvek ima tu dobacivanja koje vi morate da prebrodite i da čitate dalje, da nastavite dalje, da se ne obazirate na to što dolazi iza vaših leđa. Kako ste vi uopšte došli do tog mikrofona na sportskim priredbama? Pa, do tog mikrofona sam došao uz dosta molbe. Do tada u hali sportova Jasa najavljivali su već ljudi koji su radili pre svega u Radio Jagodini. Bilo je tu dosta njih, i Relja Milanović, i Dragan Mare Marković, ja mislim da je i tu Rade Milosavljević, sad ne znam, možda, ali uglavnom da su već radili ljudi koji imaju iskustvo u tome. I ja sam malo bio dosta onako klinac i pitam tada Svetu Vasića, pa kažem, čeka Svetu, ako neko izostane, ako ne može da bude speaker, jel hoćete mene da pozovete? I on je tu vrebao tu priliku, dešavalo se da budu i zauzeti i Relja i Mare, i stiže poziv, kaže, Nenade, ti su, ja mislim da srećnijeg čoveka od mene nije bilo, nego kad kaže Sveta Vasić, kaže, Nenade, dođi, ti si speaker na rukometnoj utakmici, na košarkaškoj utakmici, na bokserskim priredbama, to je već bilo za mene. Ja sam tu pripremao normalno, sada, a kad i dan danas radim to, ja ne libim se tog posla, zovu me klubovi, a i Dejan Milošević, isto moj kolega, isto, znači, i dalje ne pocenjamo taj posao, i dalje se, samo to što sad radimo dosta laganije, bez ikakvog podsjetnika. Ja sam tad pripremao maltene ono tabelu, pa ko je koliko odigrao, pa koje mesto Jagodina, pa protivnik, pa tako neke podatke sam davao. Sada to već sve to iz glave ide dosta lakše, ali kažem da još me nije minula želja za tim i dalje, eto, mogu me vidjeti na tim sportskim manifestacijama. Ljudi misle da je to lako. Je lako to? Pa u početku nije bilo lako.
Sada je već to iskustvo, već kad prolaze dani, prolaze godine, onda to izgleda lako, ali je u suštini ipak treba da se proberu reči. Tu nema mnogo mesta za greške. Znači, tu se greške primećuju i zato sam i ranije i pisao sve to. Sada već iz glave vodim računa, normalno imam uvek koncept šta da kažem, kako da se obratim. Naročito je teško za vreme tih manifestacija kada dešava se da publika reaguje. Tu bacaju oni upaljače i one kutije od cigareta. Da imate situaciju kada morate da smirujete publiku. To mi je najteže, jer ta publika prosto kidiše na mene i onda čuje se taj zvižduk kad ja treba da kažem, a delegat je tu neprikosnoven. Znači, on što mi kaže, to mora da se dogodi. Ima jedan interesantan slučaj kada je Relja Milanović radio boks i to je bilo u hali sportova Jaca. Sad ne znam da li on znao to ili verovatno nije znao. Prošle su dve runde i onda dolazi treća runda. Novičić je bio glavni sudija, u stvari da, jeste bio vrhovni sudija, u ringu, pošto može vrhovni sudija da bude u ringu, ali je bio tada, kada je bio taj meč, ne znam samo u kojoj kategoriji, normalno ne sećam se i protiv koga su kablovi boksovali, ali u jednom trenutku Relja Milanović počinje treća runda i on najavlja normalno gong, ring slobodan, počinje treća odlučujuća runda. I dolazi Novičić do oficijalnog spikera, dolazi do Relje, kaže: slušajte gospodine, tu ima više sudija koji odlučuju o tome, a vi, molim vas, ako hoćete da i dalje ostanete tu, nemojte govoriti koja je odlučujuća runda. Ne postoji odlučujuća runda u boksu. Ko će da pobedi? Jer normalno, to sudije znaju, tad nije bilo elektronskog bodovanja, već oni su imali svoje tamo šifre kojim su bodovali udarce boksera i normalno posle tog, ja mislim da je to bilo, pa možda je već u MUVA kategoriji bilo treća odlučujuća runda, Savić, i čini mi se da je tako bilo jer on ga je zaustavio odmah u startu i to je već bio znak da on samo kaže prva, druga, ring slobodan, prva runda, tako da do kraja meča bila. To je zaista bilo interesantno. Ja sam bio, kad su kablovi bili kažnjeni, bio sam u Šapcu. I normalno, kablovi su bili domaćini u Šapcu. Ono što sam, prvo što čega se sećam, iznenadio sam se kad sam ušao u halu sportova, a u Šapcu ista hala sportova kao kod nas. Znači, ista cigla, isto sve sedište, ono sve, samo izgleda da nije na istoj, nisu iste strane sveta. Ja ulazim, kažem ljudima, i znam da sam, koliko smo putovali do Šapca, ulazim, kažem, ovo isto, kažem, sad šta mi se desilo, nisam spavao, nikome nije mlatno u glavu, ništa mi se nije dešavalo, ulazim i onda se setim, kažem, Bože, ovo je Šabac i sve to. I tad sam, Znači, po istom projektu radim na halu. Da, sećam se tada, tad cimer mi je bio pokojni Mileta Maslar, on je trebao da skine, ne znam, 800 grama. Maltene, ja sam upravio cijele noći društvo da bude lakši za 800 grama sutra na merenju. I eto, to su neke iskustva ovako i na strani kada sam bio i u hali sporta u Šapcu, u istoj hali sporta. Dakle, to isti projektant bio, mislim da je Kriva, ja ne znam ko je to radio. Isto je sve, znači sve isto, raspored slačionica, ulazak u halu, tribine. To je nešto neverovatno. Takav osjećaj ja zaista nisam doživio, ali eto, doživio sam zato što je hala sportova bila isto u Šapcu. Eto, to su neke stvari koje eto, nosi to, to da kažem, najavljivanje na tim sportskim manifestacijama. 81. godine ja sam već bio u Beogradu, upisao francuski i tada je Jagodina bila u prvoj B ligi. Ja sam jedva čekao da dođe, malte nije od srede sam dolazio da se pripremam, zato su tako i studije išle kako su išle u Beogradu tog francuskog jezika i eto žurio da, mada nisu to glavni razlozi što ja nisam diplomirao na francuskom jeziku, ali
i to je moje bežanje iz Beograda i dolaženje na te sportske manifestacije su otprilike me udaljavale od fakulteta. Od vas je sve bilo kontra. Svi su bežali iz Jagodine u Beograd, vi ste se vraćali. Ja sam bio ja lokal patriota, volao sam tu Jagodinu, volao sam. Sam nađem razloga da četvrtkom i petkom nemam neka važna predavanja i odlučim sredom uveče ja dođem. A moj cimer, normalno, Boban Marović, direktor osnovne škole Rada Miljković, on ostane tamo i... I on je sada direktor, a vi ste... Pa ja, eto... Šta? Pa ja nisam... Niste direktor? Nikad nisam volao da... Jer ja ne znam kako bi mi bilo kad bi mi neko rekao, e, od sutra si glavni odgovorni urednik, od sutra si direktor neke firme, pa i ovde, ne znam kako bi se ponašao. Ja ono što jesam, jesam. Zato i sam kažem da i dalje... I sa ovoliko godina, kad me pozovu, odem u tu halu sportova i odradim ono što mi kažu. Tako sa da, istim žarom. Volim tu neku zlatnu sredinu. Pa, verovatno da sam neki trener, uvek bi dobio otkaze, jer uvek je borba trenera da budu pri vrhu, a ja zlatnu sredinu. Znači, tu gde sam, tu me ostavite. Ono što znam da radim, pustite me i to je to. To najbolje privat. Kada smo već kod... oficijalnog spikera, doduše malo kasnije se desila ta situacija, ali vas je na jednoj fudbalskoj utakmici, vi ste službeno lice, tako kao oficijalni spiker, je na jednoj fudbalskoj utakmici u Jagodini delegat odstranio sa utakmice. Da li se to nekome još desilo? Jeste da sam otišao sa te fudbalske utakmice, ali nije stigao da me udalji. Pa igrala je Jagodina protiv Jedinstva iz Paraćina jednu utakmicu, gde su zaista neophodni bodovi bili Paraćincima. Kada je bilo to? Da li se sećaš? Pa ne znam ko je... 90 i neki otprilike. Pa tako je nešto bilo. Ne mogu da se setim kad je to bilo, koje godine. Ali znam da je to bila godina u kojoj Jedinstvo, takmičarska sezona u kojoj Jedinstvo trebalo da osvoji prvo mesto. Već je to bilo, nije kažem da je bilo zacrtano, ali tabela je tako pokazivala i... šuškalo se da Jedinstvo treba da ide u viši rang. I normalno na... Jagodina se borila za opstanak. Pa koliko je tad bilo Jagodini potrebno bodova za opstanak, ne znam, ali... Pa ne znam sad ništa, ali samo sećam se da je Jedinstvo bilo ta ekipa koja je morala da pobedi. Normalno, Jagodina se borila. Verovatno, kao što vi kažete, da je tu bila borba i za opstanak, pa je zato bila tako i žestoka utakmica, 0-0 rezultat i već možda ne znam da li je to bilo pri kraju ili se sudija uplašio da se utakmica ne završi nerešenim rezultatom i normalno svira jedan penal koji niko nije video, ja mislim da pa ni on sam nije video. Penal dosudio, pokazao na belu tačku za Jedinstvo iz Paraćina. Normalno, sa 11 metara, to je već velika šansa da se postigne pogodak. Paraćinci su poveli, a tad je bio, retko kad je bilo u ono vreme, ali bila utakmica važna i zato su i stavili razglas. Ja bio oficijalni spiker dole pored terena. Pade taj pogodak i ja... Šta ste vi rekli? Ja mikrofon. Vi morate da se oglasite kao oficijalni spiker. Normalno, ja kažem, poštovani gledalci, ljubitelji fudbala, golom sudije Živkovića Jedinstvo je povelo sa 1-0. I ostavljam mikrofon, ja sam verovatno sad da li... Možda sudija i u tim trenucima i ne... Boga mi kako i dosudio taj 11-terac, verovatno i nije čuo ništa sa strane, mislio je da je završio posao i sve to, ali i da je čuo, on bi verovatno mi prišao i me udaljio sa uopšte, isključio mi mikrofon, ako ništa, i struje mi uključio. Ovako, ja sam sam ustao i to je izgledalo tako, u pravosti, to je izgledalo kao da me sudija odstranio sa terena, sa stadiona. Ja sam normalno prešao u publiku i dobio sam takav aplauz. Ja mislim da veći aplauz nije bio na utakmici. Normalno utakmicu odgledao do kraja, 1-0 je ostalo i neću da čestitam igračima Jedinstva i sada, pošto znam kako je pao pogodak. Ali možete čestitati sudiji? Da, ja ne znam, to se
šta se to izdešavalo, više koliko je to uticalo na njegovu dalju sudijsku karijeru, ali ono što je uradio, mislim da i delegat nije bio slep da oceni da, ne znam, da li treba taj sudija Živković da ostane dalje na fudbalskim terenima. U to vreme kad ste počinjali, šta vam je bilo najdraže onako da radite? Da, koji sport vam je onako najviše? Pa, Lego? Pa uvek sam volao taj fudbal da radim i te, naročito sam volao te žive prenose. Taj prvi direktan radio prenos utakmice je bio u Despotovcu, Sloga iz Despotovca i Radnički iz Svilajnca. Međutim... To je već došao period kad ste se zaposlili na radio? Ne, ja sam pet godina bio honorarac. A šta ste umeđu vremenu radili? Dok niste došli ovde? Otišli ste u vojsku? Otišao u vojsku i tamo sam isto malo radio neke recitale, majka mi je slala neke recitale tamo. Bilo je tu nekih priredbi 83. godine to bilo, znači nije mnogo prošlo od smrti druga Tita i uglavnom su ti recitali bili okrenuti i dalje ka Josipu Brozu i ja sam nalazio među vojnicima ko će, jer to bilo po ulogama, ko će to, i to je vrlo interesantno bilo, pa zahvaljujući tim recitalima ja nisam otišao u prekomandu, ja sam bio u baru u vojsci i kad sam otišao tamo me je sačekao Saša Krstić koji je posle završetka vojske otišao u Nemačku, a pre toga je poznat kao frontman grupe Metro iz Jagodine. I to je poznata grupa? Poznata grupa, da. Sale je tamo svirao u tom vojnom orkestru. Ja odlazim, jesam organizovao te recitale, međutim ja ocenjam da je to još uvek nedovoljno da idem u prekomandu, jer sam osetio da nisam taj koji bi mogao da ode na Prokletije, koji bi mogao da ode u Ulcin, sve to bila albanska, nije tu bilo još nikakvih opasnosti, bilo je tu početka nekih, ali geografija vam se nije tu sviđala, kako nisam, je to izgledalo? Nisam želeo i zato sam se borio da ostanem sve vreme u baru. Kažem, nije to dovoljno bilo što sam organizovao te recitale, što sam i vodio program i sve to. Trebalo još nešto naći. I sad Saša Krstić, a pre toga sam, dok sam još bio u Jagodini, ja sam onako amaterski malo svirao bas gitaru. I sad Saša kaže, znao je on za to, zato što sam jedno vreme čak i, eto, toga se rado sećam, svirao sa Ivicom Maksimovićem koji je bio posle u Ljutim papričicama, a bio i Sašin kolega, da kažem, čovjek koji je svirao u grupi Metro. I tu sam stekao neko iskustvo i Ivica je bio zadovoljan, imam ja to muzičko uho, sluhista sam, nisam ono obrazovan muzički, ali sam mogao da pokrpim rupe na nekim seoskim igrankama i to je bilo i Ribare, i Rakitovo, i Jagodina. Pa Boga mi bilo i nekih ispraćaja gde sam ja takođe svirao. I sad to je dobro došlo iskustvo ovamo u baru. Saša kaže, daj, kaže, da vidimo da... Kažem, evo, imam ja kod kuće gitaru, imam i pojačalo, imam sve. Ali kažem, re, Sašo, kako, evo, u vojsci bio je Davor, on je bio u Puli, iz Pule, Hrvat. Čovjek završio muzičku akademiju i donao je Ibanez bas, pivi pojačalo. Kaže, čovjek svira u Ljubljanskoj filharmoniji, svirao kontrabas, znači bas gitaru, igra se sa njom. I šta sad mi da izmislimo? Šta vi da tražite pored njega? Da, kaže Saša, ma kaže, daj, sad ćemo mi Davora da nagovorimo da on, pošto se u vojsci svirala narodna muzika, znači 99%. Davor je već ostao tamo, svirao je dok ja nisam došao i on na kraju kaže, e, ja ne mogu više da sviram, kaže starešini. A i ta narodna muzika već mi je došla do ovde, počet ću da se gubim jer ja sviram u Ljubljanskoj filharmoniji, već posle vojske imam... Počet će da svira svadbu. Da se degenerišem, malte ne. I on kaže, ja neću više
Saša Krstić kaže, imamo jednog basistu, došao je ovaj aprilska klasa i ja zauzimam mesto Davora u orkestru sa harmonikašima. Sale normalno Dono Hemonda iz Jagodine, dva harmonikaša, ja bas gitaru, ritam gitara, pevač, boga mi smo svirali i u domu Armije u Baru. Ja ostade tamo 12 meseci na moru i svi kažu, jao, jedva čekamo da se, meni je lepo bilo. Vama se nije išlo kući? Krivo mi je bilo posle 12, pa kažem, na moru, lep klima. Jeste da nam je bilo zabranjeno kupanje, to smo potpisali odmah kad smo došli u vojsku, ali ja zaista sam bio zadovoljen i suze su mi polazili kada je trebalo da odem u Jagodinu. Tako da lepe uspomene nosim iz tog bara, lepo je to društvo bilo i jeste, vojska donosi sve ono što ima tu i dobrih i lepih stvari. Ja pamtim po lepome taj bar i jedno, dva, tri puta sam se vraćao, ali nije više to. Kad se izađe iz vojske, nije to. Tako da sam se spasio tih odlazaka, mogućnosti odlazka na granicu, jer sam vidio, jednom sam bio požarni, nestade svetlo, ja imao sam ono praznu pušku, karem ja odmah sam otišao u kasarnu, malte ne u zgradu, karem nije ovo za mene, šta mislite, šta bi bilo da sam bio na granici, na minus 20, na prokletijama tamo, ja mislim da bi tamo se svašta izdešavalo na moje psihi, tako da ipak bas gitara je bila sigurnija i to što su me spasili zaista drugari iz te januarske klase. Dakle, dužili ste bas gitaru u vojsci? Da, čak sam i dobio 4-5 dana da idem za pojačalo i za gitaru, jer nisam imao, ja nisam hteo da sviram na gitari na kojoj je svirao Davor iz Pule, nego sam ja donao svoju gitaru i pojačalo i to je... To me je ispratilo iz bara, znači ja sam morao i to da vratim, kad sam nisam htio da im ostavim to. Naravno, možete kući. Kada ste služili vojsku, teško vam je palo što se vraćate, da ste zbog toga napustili zemlju? Zbog čega ste otišli u Francusku? U Francusku, pa ja sam već upisao francuski jezik. Upisao sam francuski jezik, međutim, upisao sam ga zato što opet pominjem to da sam bio taj sluhista, nisam bio apsolutni sluhista, nego francuski jezik kao jezik je bio melodičan jezik. I meni je to, zahvaljujući profesorima i pokojnoj Dušici i Bekiju, ja sam zavolao taj jezik i odlučio da studiram to. Jer hteo sam da izaberem neki fakultet gde nije bilo onog suvoparnog učenja na pamet ispita, znači poput, sad ne pocenjujem ja ni prava, ni ekonomiju, ali eto, to, otprilike mi je to sledovalo, ali ja sam maltene pobegao od toga i upisao taj francuski jezik, odlazim u Beograd i ono zbog čega nisam otprilike i završio to, jer plašio sam se kad budem završio francuski jezik, stao sam na trećoj godini, plašio sam se one 24 lekcije godišnje koje su me čekale od prvog do četvrtog godina, do prve četvrte godine razreda srednje škole. I opet je to bilo za mene nezanimljivo. E sad, normalno sa francuskim, ali prvenstveno je to bilo, znači Francuz, pa ja ne bih tražio nijedan drugi posao, nego osnovna ili srednja škola. Kao da sam hteo da pobegnem od toga, a imao sam prilike da naučim i da napredujem na fakultetu, jer te godine kad sam upisao, bilo je dosta studenata koji su došli iz Francuske. I ono, prvo moje razočaranje koje je bilo tamo, ja dolazim sa nekim solidnim gimnazijskim znanjem, ali kolege koji su došli i koleginice, mada je to bio ženski fakultet, bio je odnos otprilike nas 5-6 muškaraca i ostalo su bile devojke. Dolazim ja tamo i
pre nego što uđe profesor ili asistent na, na, na predavanje, ovi koji su došli iz Francuske, oni sa njim, ma pričaju oni. Sad ja to, ja ovako samo sam stao da gledam, šta ja, šte sam ja došao, oni pričaju ovde, kao što sad vi ja pričamo ovaj, u emisiji, sad kažem, nema ovde, ne znam ja šta da radim. Ja moram da ovaj, se malo povučem, kolegnice me mole, šta će ja, i to što sam upisao francuski, upisao sam i bio sam, nisam upisao redovno, nego sam bio na onoj listi gde je trebalo da se prijavim za vanredne studije. Ali to sam, taj dan sam preskočio da se javim da ću da upišem vanredno. I normalno ja sam morao da upišem bilo koji fakultativno neki jezik. Ja sam imao, imao sam indeks češkog jezika, normalno posle sam prešao na francuski, ali sam upisao kao ovaj, češki jezik i onda ovaj, išao sam na predavanja francuskog. Nisam imao obaveze da idem na plivanje. I sad jedna koleginica, sad i to je interesantno, dolazimo, već je počelo to plivanje i obavezno prisustvo, normalno oni koji su bili redovni studenti. I ona meni kaže, pa kaže, kolega, ja vas ne vidim da na plivanju nema vas. I, ja mislim, klizanje i plivanje je bilo. Kaže, da li nemate, kaže, neku manu. Ja, kaže, onako, dobro, mi smo baš bili ovaj, tu u nekoj grupi, nego, kaže, neku manu, pa ne dolazite na plivanje. Ja, kaže, moram nekako da ti ovaj, doskočim. I ovako malo smo počeli da se družimo i to me toliko ovako, nije me iznerviralo neko, ako dečačić ja došao u Beo. I potrudio sam se da me više uopšte to, da me uopšte to ne pita. Nikad me više nije pitala to. Tako da smo poslali dobri ovako i dobre kolege, ali ja, zahvaljujući mojim nekim aktivnostima, nisam dozvolio da me više nešto pita, ali normalno, nisam i dalje išao na plivanje i na klizanje. Ali, izgledali ste odnos. Da. Počeo sam da govorim o tim studentima koji su došli i oni, kažem, pričaju tako sa profesorima, sa asistentima. Ja kažem, ja sam ovde zaluto. Ali to je to što sam se ja vrlo brzo povukao. Nije trebalo tako uraditi, jer ja sam i dalje ostao tu. Nisam upisao treću, ali nisam položio sve ispite iz druge i tu sam stao. Ali moja greška je bila u tome što ti studenti koji su razgovarali sa profesorima i sa asistentima, oni su pre odustali od mene. Jer znali su taj govorni jezik. Oni nisu znali srpski jezik, a normalno kakav taj francuski znali su, jer su živjeli po 20 godina u Francuskoj. Međutim, kada je došlo ono polaganje i književnosti i svega onoga, fonetike i morfologije i sve to, oni su odustajali, a normalno ostali im to da znaju francuski jezik. Dakle, pogrešili ste što niste završili fakultet? Pa... Kajete se? Ne kajem se toliko. To je moglo da bude, u ovom poslu kojim se bavim jedno, ne znam koliko, hiljada više, ali dobro. Ali zato sam i hteo da naučim taj govorni jezik i da vidim kako to izgleda kad govorim isto kao oni. Pa sam izvesno vreme, godinu dana sam proveo u Parizu kod jednog mog prijatelja, nekog pokojnog Miše Golje. Stari Jagodinci ga znaju ko je to. Tako da sam živeo u Parizu. Išao sam u francusku školu, to je Alliance Française. I tako preskakao sam te degre, kako oni to kažu, išao u neki taj najviši, ali ta škola, to je škola za strane studente, za one maltene koji dođu da posete Pariz pa upišu da malo bolje govore francuski. Tako da nije tu ta diploma iz te alijanse, nije moglo da se verifikuje ovde. Jedino što mi je ostalo to da i dalje mogu solidno da se snađem sa nekim ljudima koji su ili iz Francuske ili govore francuski. Eto, to mi je zadovoljstvo ostalo i dan danas. Šta ste radili ti godinu dana u Francuskoj, u Parizu? Pa uglavnom šta je, dobio sam pare od roditelja, a samo sam išao tu školu, to je bilo 2 sata dnevno.
imao sam vremena na pretek, obilazio sam Pariz i interesantno je da sam se kao krtica se snalazio u Parizu u metrou. Znači, čim izađem, pomolim glavu, znači u Parizu sve mogu uz pomoć metroa da nađem. Autobuske linije nisam koristio, ali ja mislim da nije bilo delova Pariza gde nisam bio normalno uz pomoć metroa, jer sam imao tu mesečnu kartu koju sam plaćao tada 170 franaka, to se sećam da je bila i to je taj bio period kada eto, po šest meseci, pa onda dođem, ili nova godina je jednom bila, pa sam do toga došao u Jagodinu, čak nisam hteo ni da provedem novu godinu u Francuskoj, ali zato sam bio za taj 14. juli kod njih. Tada je bila završena ona etapa Tour de France, kada je se išlo oko Pariza. I to je nešto što mi je ostalo u sećanju. Baš tog jula sam bio, mada ta trka i dalje traje i dalje se održava, ali ja sam tog 14. jula bio kada se i besplatno pilo na ulicama Francuske, taj sangrija i još neka pića koja se nudila ispred u kafićima i restoranima. Tako da, eto, lepo je to iskustvo iz Francuske i ono što je najbitnije da sam i solidno naučio taj govorni francuski. Dakle, vuklo vas je to inostranstvo. Pre nego što ste počeli da radite ovaj posao kojim se i sada bavite, vi ste radili još neke poslove? Jeste. To su bili moji neki pokušaj. Ne kažem da su bili uspešni pokušaj, ali kao iskustvo su dobro došli svakom čoveku. Tako da, iskoristio sam pre nego što sam počeo da se bavim ovim poslom da napravim neki izlet radionice za hemijsko čišćenje u Rekovcu, gde je to plaćeno tada u to vreme, boga mi, dosta. Čistiti tamo ljudima odela gde još su prvo 5 meseci gledali, nisu znali koja je mašina, to je bilo besmisleno, ali eto, ja sam radio i to, i tu isto je potrebno takvo iskustvo u životu, a naročito je moje iskustvo vožnja taksija. Tu sam jedno 8 meseci vozio taksi i tu sam, boga mi... Te ste vozili taksi? Vozio sam ovde u ono vreme kad su bili studenti iz Grčke. I to je dobro što sam taj period vozio taksi, jer ja mislim da je svaki taksista imao svog Grka koga je vozio. I ti Grci obično tada su imali para, i bilo je čak i dobrih tura da nađu neku devojku, na primjer, u Smederevskoj Palanci, u Velikoj Plani, u Svilajncu, i normalno sve to bilo... Plaćali su dobro. Normalno plaćano. Koji je to period bio? Šta su tražili Grci ovde, za one koji to ne znaju? Ja mislim da su oni upisivali ovde elektrotehnički fakultet. Tako, to je bilo tada kad je počeo elektro... I onda su strani studenti mogli da upišu. Tako, da sam, eto, 8 meseci nisam mnogo vozio taksi, ali bilo je tu tih noćnih vožnji, jer bilo je i para tu. Međutim, opasan je to posao. U nekoliko navrata ja sam nailazio na neke putnike koji su bili sumnjivi i vrlo brzo sam tu završio, jer plašio sam se da eto, nije bilo tih nekih neželjenih situacija, ali je moglo da bude i da su malo oštriji bili, da su malo bili rigorozniji, ko zna kako bi se sve neke vožnje završavale, ali eto, vuklo me to što je bilo para, što, na primjer, kad sam ja i Ladu standard vozio, kupim neki odnos veličina, kupim 10 litara goriva, nije nas bilo mnogo, bilo je tu iskusnih taksista, čak i Zeka Miletić, bokser kablova, je bio u to vreme, Mića Kiklop, to su neki stariji taksisti koji su me, eto, znali i štitili i omogućavali da imam tako neke vožnje, ali mogle da za tih 10 litara da se, boga mi, 50-60 kupi, znači taj odnos je bio
I nije loša zarada bila, ali nisam želeo da se bogatim u tom poslu. Jer vrlo brzo je došao konkurs za marketing ovde, tada nije bio marketing, nego za ekonomsku propagandu u Radio Svetozarevu. I neko poznanstvo sam ja iskoristio sa Svetom Markovićem preko roditelja i došao u marketing, da kažem, u ekonomsku propagandu, tako da sam, tu su mi počeci ulaska u Radio Jagodinu, Radio Svetozarevo. Kada ste došli? Koje godine? Pa to je bilo 87. godine, otprilike, tako je bilo to. Vreme kada sam počeo da se bavim tim poslom, bilo je tada posla, bilo je tada dosta firmi koje su radile. Trebalo je malo i putovati, uglavnom ove firme ovde su bile pokrivene tih starih radnika poput Milana Markovića i Svete Markovića. Tako da ipak malo je trebalo i putovati i sklapati neke ugovore van Jagodine. Mada ove velike firme su bile pod kapom, znači i Milana i Svete. Male firme su ove prodavnice, butici, oni su bili otprilike ostavljeni za nas honorarce i isto moglo je isto tog honorarnog posla dosta da se zaradi, jer mi smo radili na procenat. Da. Ko je to naručivo želji iz Francuske? Ko je to želo da sluša na Svetozarevu želji iz Francuske? Posle godinu dana tog življenja u Parizu, opet sam hteo da odem da posetim čika Mišu Golju, ja tako kažem, Miša Radulović, Miša Golja, i otišao sam mesec dana kod njega. I sa sobom sam poneo sam snimač, poneo sam Walkman. I palo mi je na pamet da eto, honorarni saradnik sam bio, dakle nije bilo potrebe da se, samo sam rekao idem mesec dana. Niste imali obavezu da dolazite na poslu? Da budem ovde svakodnevno na poslu. I tamo sam gostovao na jednoj radio stanici, to je bio, čini mi se, Radio Soleil, tako se zvala stanica u Parizu, bio gost. I to je radio jedan iz naše kraje, ja mislim da je tu bio iz Velikog Popovića, neki Vrbica ili tako. I Jakovljević i Vrbica, dvojica su radili. I ja ih zamolim da budem gost jedno pola sata u toj radio stanici i kažem moj broj telefona da se mogu javiti ljudi koji su iz okoline Jagodine, ali otprilike Jagodina, Radio Svetozarevo, Radio Jagodine se tada dosta čula i mogle u poluprečniku 50-60 km da se jave, da ja odem na njihovu adresu, pošto sam i dalje mi ostalo u sećanju upoznavanje Pariza, da odem na njihovu adresu i da ih snimim i da oni svoje rođake pozdrave ovde. Normalno, ako je želja ovde kod nas bila 50 dinara, ja sam tamo naplaćivao, pa jedno, nisam 10 puta više, ali sam otprilike 7-8 puta više naplaćivao te želje i donao sam jedno 20-ak želja ovde, organizovao, zamolio urednika Radio Jagodine da posebna emisija bude za te naše žitelje u Francuskoj. To je lepo izgledalo. Snimio sam ja to posle poslao njima, tad su bile one audio kasete i svi su oni imali potvrdu da su te želje bile, ali ja sam normalno imao sam neki procenat od toga. Ja sam mogao normalno uredniku ili direktoru da kažem da sam naplaćivao koliko je kod nas ovde, ali ja sam rekao pošteno koliko je i devize su legle na naš račun. Ja mislim da, ne znam da li je bilo slučajeva da još neko ostvari taj neki devizni priliv kod nas u kući, ali eto, ja sam te francuske franke doneo, bili su normalno konvertovani i uplaćeni na naš račun. Ja sam imao procenu od toga i satisfakciju što sam eto tu emisiju napravio od želja tih naših ljudi u Francuskoj. Jer tada je trebalo naći u našem programu prostora za želje, jer evo jedan podatak, samo da sam ja
isto, jedva čekao da čitam Želje nedeljom. Normalno, kad su stari vuci umorni od čitanja Želja, da sam ja za jednu pesmu, jer sada to može da se vidi koliko je prihod bio od tih Želja. One su bile samo nedeljom. I ja sam za jednu pesmu čitao otprilike 40-ak minuta pozdrave. Ono, Mika slavi rođendan, Žika venčanje. Znači, otprilike za jednu pesmu 40 minuta, to je oko 60-70 je bilo pozdrava za jednu pesmu. Znači, to je trajalo od 8 ujutru često i do ranih jutarnjih sati ponedeljkom, jer smo bila jedina stanica koja je imala dobru fonoteku i koja se čula daleko, i te Želje su zaista bile sastavni deo programa od čega je zaista i bilo koristi. Dakle, lepo se živjelo od tih Želja. Da, i ja kao honorarac sam zadovoljan, jer sam imao i prilike dosta da putujem. Išao sam jednomesečno, bilo je jednom periodu kada sam bio, maltene jednomesečno sam putovao za Nemačku, jer je, zahvaljujući toj dobroj saradnji sa nekada saobraćenim gigantom kakav je bio Velmotrans iz Ćuprije. Ostao tamo po nedelju dana, dobro, snašao sam se kako da ostanem u Nemačkoj. I sećam se, koleginica Višnja Ranđelović je iskoristila neki period da tad je bilo ono popularno kupovanje tehničke robe u Minhenu. I ona mene vidi tamo, a ja vozim bicikl kroz Minhen, i ona kaže ovako: pa Nenade, ti si? Kaže, pa jes. Pa kaže, kako? Pa kaže, nisam Višnja došao biciklom, ja tu sam 4-5 dana, možda ću i više da ostanem, to što me vidiš biciklom, nisam to kola da vozim, jer nisam baš mogao dobro da se snalazim u Minhenu. Bilo je to šansi, normalno, zahvaljujući tim mojim boravcima, da postanem žitelj Minhena i Nemačke, ali eto, nisam teo, opet Jagodina vuče. I ponovo ste se vratili nas. Da. Da li su pozdravi Želje bilo i nešto prvo što ste radili pred mikrofonom u Radio Jagodina? Kažete, radili ste pozdravi Želje. Da, bilo je, pa dobro, nisu, meni je Sveta Marković prepustio da radim emisiju Nedeljom u podne. Ta emisija, normalno, kaže, pa kad je počinjala, pa negde oko 1:30, normalno, u 12 sati je emisija, snimala se petkom. Međutim, mene je to uvek vuko, taj živi program. Ja sam želeo da tu emisiju radim uživo. I eventualno zbog kontakt programa, zbog nekih nagradnih igara. Međutim, to što sam hteo da radim uživo, to je bio balast i teško za tehničare. Ako su oni bili prema meni odlične kolege, počeo od Raleta Radulovića, Dragana Kočića, Zokija Petkovića, Toplice Antića. Međutim, taj sat vremena u programu, u nedeljnom programu Radio Jagodine, oni žele da iskoriste, pa da... Normalno da budu kući, da slobodne aktivnosti. Ma da ostanu tu i da ručaju, da popiju kafu, jer bilo je Želja. Tu kad su te Želje, tu nema ni vremena za kafu. Ako dođe jedino kafe kuvarica da skuva kafu, nema vremena. I ja još se našao pametan, taj sat vremena kad oni treba da se odmore, da možda i ručaju, ja, ne, idemo uživo, znaš, nisam stigao kao da ti sam stigao da snimim emisiju, nego idemo uživo tu. Oni kažu, daj bre, sve mora da kažu Sveti da te više skine bre sa te emisije, jer on, normalno, Sveta Marković je većinu tih emisija snimao. Ja prve dve snimio, možda i nešto više, i već javila se Želja da radim taj živi program, koji verujem da koristi tim radio voditeljima, i to je odlično iskustvo, taj kontakt program, normalno sve prilozi idu, snimljeni. E sad, nego neki put i ja kažem, ajde, nećemo da radimo uživo nekoliko emisije, jer vidim jer sam počeo da radim neke druge žive emisije sa videoklubovima, videovodič, i kasnije dolaze ta Usamljena srca subotom od 10 do 12. Boga mi, 3 godine trajala ta emisija. Samo da kažemo, vi ste koliko godina bili honorarac? 5 godina sam bio honorarac. Nisam, smatrao sam da
nisam hteo da koristim nikakve veze. Ako sam i poznavao i direktora i on je čak bio i đački roditelj u školi gde je moja majka predavala, ali čekao sam taj trenutak da se stvarno steknu uslovi da oni kažu, Nenade, konkurs, taj bit ćeš primljen tada i tada. I nisam uopšte nešto mnogo hrlio ka tom. Jeste da je to 5 godina više radnog staža, ali evo šta ću, ja sam tu isto dobar honorar imao i kao spoljni saradnik, imao sam ta putovanja i uvek sam mogao da kažem idem, odsustvujem toliko i toliko da kao već... Volili ste da imate slobodu. Koje godine zvanično, dakle, imate radni odnos u Radio Jagodini? Pa zvanično imam od 92. godine sam imao. Tako, 5 godina, od 87. do 92. tačno se poklapa, to nisam ništa slagao. Znači, kad sam krenuo od 87. do 92. sam dobio tu radnu knjižicu i normalno to je bilo čašćavanje cele firme. Zakazao sam jedan ručak za celu firmu. Mislim da se tu jedno prase pojelo. Zato što sam eto dobio tu... Dakle, sreći nije bilo kraja vaša? Jeste, normalno. To ono što sam celog života želeo, to mi se ostvarilo. I što sam ušao u zaista kolektiv koji je bio među vodećim kolektivima u Srbiji. I zadovoljstvo je bilo da se kaže, kad se ode negde van, kaže gde radiš, radim u Radio Svetozarevu ili u Radio Jagodini posle. To je zaista za mene bila sreća. Pa čak nisam ni dobio, prve godine nisam ni dobio taj regres za odmor. Zorica Pantelić koja je radila u računovodstvu, kaže, pre Zorka ja ne dobijem ništa. Kaže, ćuti mače kad si primljen za stalno. Kaže, šta sad ima da pitaš i za regres? Kaže, primljen si, kaže, sledeće godine ima da... Ćuti i pevaj. Da, tako. Usamljena srca, kada ste počeli da radite emisiju? Pa, znam da sam radio 3 godine neprestano. E sad, ta emisija Usamljena srca, to je nešto prepisano iz Švajcarske. Ne znam samo tačno na nemačkom kako se kaže. Ali to mi je jedan drugar preporučio, kaže, to je dosta slušana emisija u Švajcarskoj i sad nešto slično moglo da se radi ovdje. Emisija koja je bila baš koncipirana tako da su mi se slušalci javili, neko ko neće uživo da mi se javi, da kaže da je usanjen, da želi da upozna devojku tu i tu, da želi da li zbog ozbiljne veze, da li zbog samopoznanstva. Uglavnom, bilo je tu da su mi se javljali pismima i dosta je to dobro zaživjelo. Bilo je tu i one koji su malo sramežljivi da mi napišu pismo, normalno sve pod šifrom, ja pročitam šifru, mladić takav i takav, toliko i toliko godina, želi da upozna devojku toliko i toliko godina. Isto tako su mi uživo pričali, ali normalno oni ostanu posle tog učestvovanje u programu i kažu mi podatke. I normalno samo sam ja imao te podatke jer javljali su se slušalci i kažu treba mi podaci za šifru plavuša ili ne znam ja, bilo je tu dosta šifri, ja nisam ni čuvao sve to. Jeste li uspeli nekoga da spojite? Pa bilo je. Bilo uspeha? Pa evo mogu da vam kažem, taj drugar koji mi je preporučio tu emisiju, on se oženio zahvaljujući toj emisiji. Sad sam je to tražio. Vjerojatno mu je dobro u braku, mada viđamo se mi, ja ga i ne pitam to. Bilo je organizovano jedno druženje, posle ne znam koliko, posle godine nešto. Ja sam hteo da spojim te ljude i da budem u jednoj kafani. Ali opet je tu bilo jedno desetak njih u kafani Bukovačka česma. Nisu se odazvali svi, izgleda da opet je došlo do toga da su bili stidljivi, sramežljivi su bili i nisu hteli da upoznaju one čije su šifre tražili subotom od 10 do 12. I kada je prestala ta emisija, to kada je posle 3 godine, ne znam zbog čega, malo interesovanje opalo, već je televizija uzela nešto pod svoje, to su već večernji sati subotom od 10 do ponoći. Ja sam rekao direktoru, izgleda da nema nešto više mnogo interesovanja za ovu emisiju i da mi to polako... Jednostavno rešili ste da završite sa tom pričom. Kad sam te prve subote koje je trebalo da dođe da radim, ja nisam znao šta da radim sa sobom. Znači, subota dođe, već pada mrak,
ja kao treba, ja sam šetao kao ranjeni lav, šetao sam gradom, jer znaš, tri godine se to radi, ono, u isto vreme, na isto mesto. Ja mislim da nisam imao, ne znam da li sam imao odmor za te tri godine, gdje sam želeo da sve to bude u kontinuitetu, a emisija je bila... Dakle, niste imali nikoga da vas zameni, radili ste sami. Pa jedino sam ja to. Pa dobro, to je već bilo za one koji su, nije početnici, nego oni koji su još, koji je držao taj entuzijazam da rade u to vreme još emisiju uživo. Nije ništa bilo snimljeno i to je bilo rezervisano za ove mlađe. Već stariji su odradili ono što su odradili, imali su dežurstva subotom i nedeljom i to je bilo za njih. Radili ste i sa pevačima. Jeste, sa pevačima. I to je, Boga mi, lepo iskustvo bilo, zato što je u to vreme bilo zaista zadovoljstvo gostovati u programu Radio Svetozareva, Radio Jagodina. Ja stalno ponavljam to, Radio Svetozareva, Radio Svetozareva, Radio Jagodina. Niko, nijedan pevač nije hteo da mimoiđe Radio Jagodinu kada su te promocije tada i gramofonskih ploča bile. I normalno sve to zahvaljujući koleginici Danki Milisavljević, koja je krenula u taj rad i to promovisanje pevača, i od tih pevača je bilo dosta koristi, jer jedne godine smo od tih pevača, ja nisam još bio tu, i 13. plata je maltene primljena zato što je organizovan koncert. Jer svi oni pevači koji su dolazili nisu ništa plaćali. Znači, nikakva tu nije bila tu dotacija da oni sad daju, ne znam, izvesno za tih pola sata, za sat vremena. A dosta su često bili ti popularni pevači. I, Boga mi, 30-ak pevača je bilo u obavezi da gostuju na tom koncertu, tom završnom koncertu. Mislim da je to bio i negde kraj decembra mjesecu. Puna hala sportova, normalno ulaznice su naše i to je trajalo dosta godina, dok opet, kažem, televizija nije preuzela sa spotovima to i tu saradnju nešto veću sa pevačima, a ja sam skupljao te neke pevače sa kojima Danka nije htjela da radi. Sećam se, radimo mi tu neku subotnji program, Vikend Mozaik je bio, dolazi jedna devojka, onako farmerice neke, skupila se jedna neka jaknica, kaže, dobar dan, ja je sačekao, kaže, Danka, kaže, preuzmi je, kaže, jer odmah videla, nije poznata bila. Dakle, nije zvezda, ko nije zvezda, onda ide kod vas. Pa, nešto tako može da se kaže. I ja kažem, ajde da vidimo kako se zovete, šta ste, pa kažem, ja sam Mira Škorić, tako ona meni reče, prva ploča, ta, normalno, ajde, nije išla uživo, nego mi to snimimo, pa onda sačuvamo za, i ona normalno završi to gostovanje. Obično oni označe koju pesmu na koju pesmu da obratimo, koju pesmu da forsiramo, ode i ostaje taj snimak, normalno, za neku drugu priliku. Tad je već bio popularan ovaj pevač, Boban Zdravković, nije on bio za mene, što se kaže, nije, nego desilo se da Danka nije tu i Boban Zdravković uđe u ovaj drugi studio da isto snimimo emisiju i sad normalno mi idemo, krenemo sa predstavljanjem pesama i sad pošto ide snimak nismo čekali nego snimimo razgovor, a muzika ide iz studija, znači ide iz uživo sa gramofona kad se emituje taj snimak i sad završimo, evo sad Bobane, evo Bobane, sad čućemo pesmu Ne idi, ne idi, ili sad da se setim neke njegove pesme, taj čovjek i peva pomalo, vidim ga ovako, i normalno najavimo tu pesmu. Sad, to je potrebno da zaćutimo 10-ak sekundi, da već, i evo posle pesme Ne idi, ne idi, da nastavimo razgovor sa našim gostom Bobanom Zdravkovićem, među on kaže, jeli bi bale? Pa nešto, bre, kratko kod vas traju ove pesme, ne znam šta je to, mi prelazimo odmah na drugu pesmu. Kažem, nije Bobane, znaš, ja mu objasnim sistem rada, ali dobro. I isto, Boban Zdravković jednom gostuje,
Ali tad je uživo gostovao, normalno morali smo da sačekamo ono po 3,5 minuta, 4 minuta koliko su trajale pesme. Imao je koncert u hali Split. To je jedan možda njegovih poslednjih koncerta gde je mogao da privuče, pa ajde da kažemo 1000 i nešto ljudi, 1500 ljudi, možda je bilo više, ja se ne sećam koliko. I sad Boban Zdravković kaže, dolazi tu, kaže, pa sam pevaš koncert ili... Ma kaže, ne bre, jedna Sinišlika peva sa mnom, ne znam i... Ne, pa kako se zove? Pa kaže, bre, zove se, izgleda... Ima ploču jednu snimila si, Viki Miljković. I onda pogledam, imamo mi tu ploču i ja najavim i nju. I najavim nju, mislim, neku njenu pesmu. Čuje njen otac za to. I odmah kaže, vidi, evo, forsira, čuo sam za njegovu ćerku i zovem, svakodnevno me zove, Nenade, Uča ovde, Violetin otac, gde si, prijatelj? I posle, ne znam koliko ja organizujem ovde promociju te njene prve ploče. Doduše, to je bilo u Ćuran sali gore u hotelu, bilo je puno, 200 ljudi je bilo. I čak i bilo tu i sponzora, da odmah zahvalim gradonačelniku Draganu Markoviću Palmi, koji je eto izašao u susret, mada to nije prvi put. Ima tu priča za angažovanje gospodina Markovića u program Radio Jagodina, ali eto, ja pitao sam, kažem, Dragane... Dakle, bavili ste se malo i menadžerskim poslovima. Pa dobro, jeste to bilo. Ja kažem, Dragane, da li možete da pomognete malo da imamo jednu pevačicu, njoj ne znamo da li ćemo ostvariti prihod. Potrebno je za nešto, za taj put i eventualno za taj neki honorar. Dobila ona i više nego što treba i normalno sve to bilo lepo izreklamirano. Dobro, je se javio neko od tih pevača posle kad su postali poznati? Redko ko ostane. Dakle, nisu zahvalni? Nisu zahvalni, redko, pazi, ima primjera, mogu da vam kažem slovo, ima primjera koji ostaju oni isti. Znači, na početku te svoje karijere i do evo dana današnjih, da zaista na bilo koji poziv oni bi sigurno došli. Jedan od takvih je sigurno Radiša Urošević, koji je voleo mnogo Radio Jagodinu i voleo da dođe tu i koristio priliku isto. Bez obzira to, on je bio popularan, pa nije njemu ni toliko bilo potrebno da on bude maltene iz nedelje u nedelju gost, ali čovjek koji se zaista odužio i uvek je pevao i uvek je bio tu kada je trebalo, da. A evo sad primjer Violete Miljkovića, namjerno je pozovem pre jedno dve godine. Ona je jednom izjavila na Pinku, valjda ja dugujem veliku zahvalnost Nenadu Nedeljkoviću iz Radio Jagodine, koji je prvi promovisao mene. Ja je pozovem, kažem, Violeta, nemam ništa za Novu godinu, ne znam gde ću i šta ću da odem, da malo da uzmem neki honorar. Znaš, ja se time ne bavim. A ja sam ju prvi honorar obezbedio na Borskom jezeru, njen orkestar. 5000 maraka je tad bilo za sve njih. Normalno, ja to što kažete, uzeo sam sajt, pa 20% je bilo uvek. I ona je zadovoljna bila. Međutim, nije, znaš, ja to sad ne radim, ja to ne znam kako bi mogla da ti kažem gde bi mogao da ideš. I ja sam tu video kako je, ma kakvi to. Ja sam imao fotografiju, to mislim, to kako izgledalo, šta sad izgleda, to je zaista čudo. To je posle prešlo u show biznis. Ajmo mi da pređemo na sport. Kada ste radili prvi prenos fudbalske utakmice? Prvi prenos fudbalske utakmice je bio u Despotovcu, Sloga i Radnički Svilenac. To je trebalo obezbediti, znači, i sponzore, trčati, obezbediti pare, jer direktor je rekao, znate šta, prenosi mogu da idu, ali da idu džabe, jer tu ima i troškova telefonskih i svega toga, i odlazak ekipe tamo i kola i sve to. Ja sam prvo išao jedno 2-3 dana da obezbedim sponzore i onako umoran sam seo da radim taj prvi radio prenos, i to sam radio prenos. Malo sam preambiciozan bio, hteo sam da svih 90 minuta uradim, međutim, to je trebalo da bude sa tim nekim povremenim javljanjima i normalno oni su snimili taj moj prenos, da ja u nekim momentima kada je trebalo da reagujem drugačije, ja sam
reagovao na jedan ovako, možda i na jedan komičan način, gde sam rekao, sudija Dejanović u jednom momentu uleto je u gužvu, podelio nekoliko šamara i smirio strasti. Tako da, uglavnom sam, ali dobro, tu sam video da treba svaki prenos, u svaki prenos treba uneti nešto što će pamtiti. Igra se zaboravlja, golovi se zaboravlja, ali uvek se pamti prenos po nečemu što se kaže u tom prenosu. Evo, to me nateralo to što sam rekao, sudija Dejanović je uleto u gužvu, podelio nekoliko šamara i onda sam svaki dalji prenos sam nastojao da odradim sa nečim što bi se pamtilo. E sad, to je reakcija u trenutku. Znači, ja sam nekad možda i brojao publiku na nekim stadionima, pa sam rekao 48, 49, 51. E, i onda to ljudi vidim da pamte i kad me sretnu, kao, je li bilo 50, ali bio 53. Znaš. I onda vidim, dakle, imate svoj način komentarisanja, tako, odnosno prenosa, pa da, fudbalskih utakmica preko radija. Uvek sam gledao da to bude dobro potkovano nekim podacima, ali bez preteranih podataka, da ih ipak usredsredim na igru, da se usredsredim na ono što se događa. E sada, kad je prekid utakmice, kada je intervencija ili, ne daj Bože, tih dežurnih lekara, kada to najmanje želimo da bude, onda normalno dolaze tu do izražaja i neki podaci koji sada, zahvaljujući internetu, ima dosta, ali ne preterujem tu baš zbog toga što vidim da dosta kritikuju. Mene nikad nisu kritikovali zbog toga. Sad kažu Acu Loknicu, kako ga zovu, Aca Stojanović, koji malte ne, evo, Lampard je doručkovao jutros i nešto mu nije u redu, želudac, pa ovo, pa ono. Tako da to... Da li RTS imao gore komentatore u istoriji nego što ih ima danas? Pa dobro, s pravom se ljuti Milojko Pantić. Ja sam razgovarao i sa ovim Milanovićem, Duškom Milanovićem, koji je također radio sport. Pa to su ti novopečeni koji nisu osetili ni draž trave. Možda su nekad šetali terenom, ali ipak treba osetiti da se nađete na tom zelenom, pa nekad možda i potrčati za tom loptom. Dešava se da verovatno ima dosta njih koji samo su internet reporteri i smatraju da je to završen posao ako imaju sve neke podatke. Meni je dosta koristilo iskustvo u prenosu bokserskih mečeva, što sam zaista u jednom prilikom bio i u sali za treninge. Posle, ne znam, jedne godine u gimnaziji, ošišam se ja do glave i odem do sale i vidi trener, kaže, vidi ovo, ošišam do glave, kaže, dođe vam i gleda će da bude dobar bokser. Ono, taj je opasan. Taj je opasan. I ja osetio sam, znači, šta znači, ako sam ja bio u ringu, ne znam, jedan taj trening, radio malo sa tegovima, je to normalno, nije to bilo za mene, ali sam osetio šta znači, nikad nisam nijednog boksera podcenjivao, bez obzira ako je on bio indisponiran, ako je bio dva puta u knockdownu, uvek sam pokušao da branim takve neke borce, jer vidio sam šta znači biti u ringu. I to mi je dosta isto pomoglo u prenošenju, u radu i bokserskih mečeva, a i kickboksa, gde sam zaista i tu imao jedno ovako lepo iskustvo. Kada su formirani Palmini Tigrovi, kickbok klub Palmini Tigrovi, ja sam radio te direktne radio prenose iz hale sportove i čak i sa stadionom sam radio direktne prenose kickboksa. Jeste da sam imao tu uvek pomoćnike, ali normalno to je bilo potrebno, jer ja sam imao to šturo znanje o boksu, jesam, ali već o toj nožnoj tehnici nisam mnogo znao i normalno to mi je dosta pomoglo što sam imao te konsultante, ljude koji su bili već iz tog sporta. Dakle, niste se libili ni da pitate ono što niste znali. Emisija Hobby Sport, i to je nešto što ste radili. Da, tu sam emisiju nasledio od Dragana Markovića, od Mareta. On je već prešao u dopisništvo RTS-a, već je radio u Anteni i normalno
to je bilo nešto što sam zaista voleo. Preko nedelje sam pravio razgovore, snimke. Emisija uživo išla subotom od 12 do 3. I emisija koja je bila slušana i najavljivala gotovo sve sportske događaje. Doživio sam to da odradim tu 300. emisiju. Čak je to bio uživo prenos 300. emisije iz hotela Resava u Despotovcu, gde su došli sportisti Dragan Zdravković, je mislim tad bio ono ovako u jeku popularnosti. I bilo je dosta i sportista i iz Despotovca, i iz čitavog Pomoravlja. Tako da to iskustvo je vrlo lepo u toj emisiji. Kasnije tu emisiju je radio takođe na jedan majestralan način i dosta studiozno kolega Dejan Milošević. I živela je ona dugo dok, eto, ne znam iz kog razloga je ukinuta. Kada se menjaju te šeme programa, onda normalno dolazi do ukidanja tih starih emisija i do formiranja i do ulaska novih emisija u program. Rekli ste da treba da se oseti teren, jer tako treba da znate šta radite, s čim raspolažete. Vi ste prvenstveno sport voleli. Bili ste i na jednom svetskom prvenstvu. Da, eto, to je bio slučaj da 90. godine ja sam još uvijek radio u marketingu ili u EPP programu i dolazi jedan čovjek koji je igrao mnogo tih nagradnih igara. Između ostalog, on dobije boravak na svjetskom prvenstvu u Italiji 15 dana, gde je otprilike to koštalo nekim normalnim uslovima oko 11.000. Međutim, on došao da da oglas da prodaje to, da prodaje tu nagradu. Ja malo se raspitao, još nije ni stiglo da da oglas kod gospođe Milanke Dimitrijević. Ja tu čujem, eto, to što vi kažete, bio sam na pravom mestu i desilo se to. Dakle, dođite, ja kažem, a šta, kažem, šta vi prodajete? Pa kažem, prodajem ovo, neću da idem u svetsko prvenstvo, ko će da ide tamo 12 dana? 12 dana je, mislim, da je bilo u Rimini, u Italiji, to je bila, znači, iz Riminija se kretalo na utakmice, prve tri utakmice tog svetskog prvenstva. I kaže, pa koliko? Pa kaže, 5.000. Pa kaže, nemoj da daš oglas. Kažem, završim, kažem, prodato. I sad, eto, bilo je tu, eto, to kad sam vam rekao da sam iz te honorarne saradnje mogao da platim tih 5.000 i da odem 12 dana u Rimini, normalno iskoristio sam odmah to da ja uvek nosim onaj snimač, nosim taj Walkman, ponosam ga i tada. 12 dana sam bio tamo, bilo je to dobro što je to bio, bilo je tu nagrađenih ostalih, ali bilo i one koje je Fudbalski savez Srbije, ne, Jugoslavije vodio na svetsko prvenstvo, pa je bilo tu sponzora Fudbalskog saveza Srbije, između ostalih bio je Žika Plastika, koji odmah, čim smo ušli u autobus, onako, bio je malo polupijan, kaže, evo, sam ocenio si ti dobar dečko, evo tebi 200 maraka da imaš ti za trošak. I oni sad svi gledaju, on mi daje 200 maraka. Kažem, hvala gospodine Žiko. I posle se tek raspitam da je jedan od prvih koji je počeo da radi tu plastiku, te vrste, te plastične sudovi, sve to što je išlo. Bio tu i Gavra neki iz Niša, koji je bio kasnije predsjednik fudbalskog kluba Železničar. A već tamo sam se upoznao sa Tašom Joksimovićem, profesorom sa fakulteta fizičkog u Nišu. Nišlije su poslale akreditovanog novinara sve vreme tamo, da li ili 15 dana. Isto je otprilike bio kao neki Dule Marković za Nišku reč ili naša reč, kako se zvala, Niške novine, tako su se zvale novine u Nišu. On se svakodnevno javljao, a i ja sam koristio priliku, nisam svakodnevno, no međutim, javljao sam se u subotom u Hobisportu, da. Normalno, iskoristio sam tamo telefon koji je bio u hotelu i gledao te tri utakmice, čak zahvaljujući Taši Josifoviću i Duletu Markoviću, ušao sam u naš kamp. Normalno, oni su imali svog Pixija tamo, Stojkovića, koji je samo mahnuo rukom da oni karabinjeri nas puste, da uđemo u taj kamp. I bilo je tu nekih svađa
u reprezentaciji, to sam mogao da zaključim iz onoga što je Piksi pričao i Duletu i Taši, a ja normalno nigde nisam išao bez onog Walkmana i on je video, nemoj si snimaš, kažem, ma neću, kažem, Dragane, neću, to samo nosim sa sobom, nisam. Ja sam uključio malo, ali bilo je daleko, nisam... Dobro, kakve su te svađe bilo, čemu se radi? Pa ne znam, nešto je bilo nezadovoljstvo oko sastave ekipa i uopšte, ne znam zbog čega to... A i to je bila onako i već atmosfera pred rat. Da, to otprilike tako je. Dakle, 90. godina, vi ste u Italiji, gledate svetsko prvenstvo, a 91. godine ste gde? 1991. godine još uvek kao spoljni saradnik sam bio na ratištu u Šidu. Normalno mi smo se smenjivali 10-15 jedinica tamo i trebalo je da se izveštava sa tog sa ratišta. I svi su imali po otprilike da li je 10 dana ili 2 nedelje. Mislim da je na 10 dana smo se smenjivali normalno. Oni koji su se izjasnili da idu. Šta je meni bilo, ja ne znam, ja prvo što i mrzim i oružje i sve što to nosi. Čuli smo da više volite gitaru nego pušku. Pa eto i to. Šta ste tražili u Šidu? Ja javim se, direktor normalno prihvati, ja kao spoljni saradnik odlazim tamo, ne znam koga sam menjao. Relja Milanović je već bio tamo već mesec i više dana. On je prvi otišao i ostao je tamo na ratištu. Da li sam Milana Pantića zamenio ili ne znam koga, pokojnog. Uglavnom sam ja otišao tamo, Milojičić nas je prihvatio u Sremskoj Mitrovici i ispratili mi direktora Mirka Miletića u Jagodinu. Ja ostanem tamo, imao sam novo odelo, sam dobio ono maskirno odelo iz Resave, lepo onako po meri. Ali je to odelo ličilo na odelo koje su nosile zenge. Onako lepo, malo bledo sivo-maslinasto. To je posle interesantno kad su... Dakle, to je zbor Narodne garde, Hrvatska paravojska. Pa, otprilike tako je to bilo odelo, ali novo odelo koje smo mi dobili iz Resave. Ja odlazim tamo, normalno nosim muhir, snimam, ja svakodnevno se javljam. Šaljem te izveštaje za slušalce Radio Jagodine i jednog jutra nisam otišao još u Šidske Banovce, nego sam ostao sam u Šidu, granatiranje Šida. I ja, ono što sam zaista instinktivno uradio, to je da prvo uhvatim telefon, znači nisam ni ništa drugo uradio, uhvatim telefon i javim ovde Radio Jagodini da je Šid granatiran. U stvari, ja nisam, tad sam rekao da je Šid bombardovan. U stvari, to je granatiranje, bombardovanje iz aviona. Ja kažem, ali dobro, nije to toliko glavno da je Šid bio pod paljbom protivnika. I kako sam ja to javio, ja sam se momentalno spremio, uhvatio prvi šinjel, prvi autobus za Beograd i dalje za Jagodinu. Posle čujem zovu iz redakcije, zovu tamo, imali smo taj telefon za dogovor i sve to, kaže, čekamo sledeći izveštaj našeg reportera, možete da ga... Ratnog izveštača. Da, možete da ga pozovete, kaže, kaže, on je već na pola puta za Jagodinu. Ja normalno, sledeći izveštaj je bio kad sam bio direktno ovde u studiju i kažem šta se dešavalo, normalno direktor poludeo, kaže, pa dobro, što si joj, kaže, Mirko, da ti ne pričam. To uopšte nije šala bila, ono, kad je već počelo da pada tu. A prvo smo mislili da, kad su počeli da padaju te granate, tu su, bili smo u Šitransu, onom autotransportnom preduzeću, i sad kažem, idu kamioni na tehnički pregled, ono, to bum, bum. Sad, verovatno, na one valjke, i onda sad to se tako čulo je. Ma, kažem, koliko oni imaju tih tehničkih pregleda, malo, pa kad se završava to, kaže, kakav tehnički pregled, to bombarduju Šid. Ja odmah, kažem, našte šta, izvinjavam se, uzem Šid, vratio sam šinjel kad se sve to završilo. To je bio jedan medicinski radnik iz Ćupri. Dan danas kad se vidimo, kaže, desi pobegulio, kažem, izvini, vodniče, ja sam javio ono što sam javio. Rat iz veštačko je desertirao. I moralo je već da se... Normalno pošalje drugi, ali
vanredna prilika bila. Posle 5-6 dana već su odavde morali da šalju drugoga. Ja sam normalno ostao ovde. Kažem, ja spoljni saradnik, niti imam radnu knjižicu, niti šta. A otišao sam maltene u rat. Neka hvala. I tako se to završilo. Dobro, to su se brzo razljutili, ali posledice nije. Šale su uvek ovde bile na taj moj račun zbog tog brzog evakuisanja iz Šida. Vas je i moda interesovala? Pa koliko moda, sad u poslednje vreme imam, zahvaljujući eto tim godinama, imam sponzora kad radim te emisije. Ovo nisam, ovo sam ja došao sam sopstveno odeven, nisam imao stilistu da me obuče za ovu vašu emisiju. 90. godine, posle tog svetskog prvenstva, bila je modna jesen 90. Tako sam nazvao tu manifestaciju, gde sam uspeo da okupim negde 16 butika iz Pomoravlja i bilo je tu par butika iz Resave. To je bio ogroman posao. Ja ni sam nisam bio svestan šta me to čeka. Sva sreća što se to završilo. Tako, glava mi je bila ovolika jer se trebalo je organizovati te butike, trebalo je organizovati manekenke koje su imale ovde obuku. Znači, to je bio ogroman posao, a malo prostora u hotelu Jagodina. I normalno, tu isto direktor kaže, hoćeš da organizuješ to? Može, ali da ima ekonomskog opravdanja. Normalno, opet tražim sponzore, opet butike i tu je ostvaren dobar profit. 500 karata sam prodao, čak je bilo i, ja mislim da sam i nekoliko, ali nije to mojom greškom bilo, jedno 50 karata je bilo, ali morali su ovi iz hotela da unose nove stolove. Oko 600 ljudi je bilo tada u... Dakle, bili ste dobri što se tiče tih organizovanja priredba, radili ste... Nisam ja bio dobro, dobro je bila firma. Ja... Ali tako? A vi ste organizovali? Da, kažete mi da sam bio dobar. Ma nisam ja, dobra je firma bila, ona je profitirala. Ja sam tu radio za taj, ne znam da li sam uopšte dobio, mislim da sam dobio neku nagradu za neki honorar za to što sam sve to organizovao. Od nameštanja bine, traženja manekenki, vođenja programa, pa jedino što 16 butika nisam mogao da im nađem, jer to je nekad bilo i pomešani garderoba, kakav je to haos bio u hotelu, jao, to samo oni znaju, jer ipak to treba da radi cela ekipa, ja sam sam radio to. A da li ste dobili neku nagradu kad ste organizovali izbor za Miss Pomoravlja, Resava i Lepča? To je 94. 95. Nagradu sam jedino dobio kao najbolji Melos Marketing je organizovao te neke dodele tih godišnjih nagrada. I ja sam imao sa njim emisiju redovnu na Radio Jagodini i on mi je dao, Zoran Trifunović je dao tu neku godišnju nagradu, a za ovo to sam nisam ništa, opet je tu isto bilo dobro organizovano, to opet zahvaljujući sponzorima i izlaženju u susret gospodina Dragana Markovića koji je bio tu da i njegova firma koja je normalno bila jedna od najboljih firmi u Srbiji da stoji iza toga. Jer normalno svaka lepotica treba da bude adekvatno nagrađena i bile zaista i više od toga nagrađena nego što su bile prilike tada u Srbiji i zahvaljujući takvim ljudima to se održalo 3 godine i zaista opet je bila puna restoran sala. Dakle, vi ste skupljali i novac i organizovali. Da, to je bilo veliki posao. Veliki posao bio, ali ja eto, neki entuzijazam i želja za nekim dokazivanjem me je vodila da sve to odradim. Pa po mnogima da je to bilo uspešno. Veoma uspešno. Mi imamo neke fotografije ovde koje smo pripremili. Ja bih zamolio režiju da ih vidimo, a vi da prokomentarišete da vidimo iz kog perioda su te fotografije. A ovo je sa mature, to mi je drugarica iz gimnazije Gordana Milosavljević. To je bilo na Borskom jezeru kada smo posle 4. godine slavili tu maturu. Ovo su moji lepi dani letovanja na Hvaru i Barbara Hartwig iz Nemačke. Ja sam levo. Ovo je Barbara desno. Da. A ovo je moje društvo neko ispred zgrade. Tu je među njima i Saša Krstić. Ja mislim da je on levo, dakle, to je
ovo studentski dani, Tasa Milojević, Dragan Milojević, profesor fizičkog u 17. oktobru, ovo je njegova drugarica iz studentskih dana, je takođe student DIF-a. Ovo je takođe traženje, kao da sam tražio tartufe ovde u košutnjaku, desno, fotografija. Ovo je u stanu gde sam stanovao sa Draganom Milojevićem. Dakle, ste bili cimeri? Da, bili smo cimeri. Bio je i Boban Marović cimer sa mnom. Ovo je opet Goca Milosrdan, na ne znam koliko godina mature. Ovde sam došao na maturu bez košulje. Kad me je videla Goca, kaže, jao Nenade, ja nisam ni videla, ti nema. Ma kaže, Gocu, do 4 sata su radile prodanje, ja nisam ni stigao da kupim košulju, nego sam morao da dođem ovako sa šalom. Mada to sam, to je ipak moda prenešena iz Pariza. Namerno sam normalno došao iz... E, ovo su ti dani oficijalnog obraćanja publici u hali sportova JAS. I to je bilo onako podavno, rekao bih, po fotografiji. Da, jeste, to je. Evo vas, dakle, na radnom zadatku. Da, tu je mikrofon AKG, ozvučenje, gde sam uvek... Ovo je bila neke, čini mi se, rukometna utakmica. Pa ja mislim, jeste, rukometna utakmica. Evo Ljube Mihajlovića, koji je bio dežurni lekar. E, ovo su ti vojnički dani, evo sam ja desno svirao bas gitaru. Dragan Dimitrijević, kome sam ja dao nadimak Dragan Bauer, jer kažem, ti kao Dimitrijević nema šansi da opstaneš u svetu estrade, moramo nešto da ti damo, neki nadimak Dragan Bauer, Rajko, harmonikaš, Saša Krstić se ne vidi. E, ovo su moji dani kada sam učio francuski jezik na Alijansi u Parizu. Eto, to su uglavnom strani studenti, nije bilo Francuza uopšte i škola koja je bila ovako baš za turiste. Ovo su proslova neke mature, ne znam da li možda i 10-15 godina, baš ne znam, nisam mogao da pogledam poleđina. Ovo takođe u vojsci, ovo su kapetanova deca. Normalno ja tu sa brkovima koji se možda i vide i ne vide. Kad sam već ostao ovo je sad vraćanje u osnovnu školu. Leporin Milosavljević, drugi desno od učiteljice, a ja sam srednji red desno pored one devojčice. Ovo je iz vremena kada sam držao to čuveno hemijsko čišćenje u Rekovcu, kada je otišlo 15.000 maraka tada u to vreme u nepovrat. Pa tu je jedan od mojih najvećih kikseva što se tiče tih finansijskih kikseva. A ko kaže da ja ne volim radio, tranzistor i ovo kada sam, pa imao sam možda ne znam koliko godina. Ovo je baš... Evo prva fotografija. Ovo je, mislim, prva fotografija. Sad gledalci kažu, pa lepa si beba bio, ne znam šta ti je danas. Šta ti je trebalo da porastiš? Ovo je već proslava mature, koleginica Cica, organizator u pozadini. To je, dakle... Nešto ovako iz naše kuće. Iz srednje škole, tako. Svetlana Jovanović. E, ovo je veče kada je pevala Violeta Miljković. E, to je to veče bilo. Tanja Milojković, sada Milojković, koja je takođe radila u Radio Jagodini. Milovan Biro Trejd, koji živi u Australiji. E, ovo je fotografija kada je bilo... Ovo je u stvari moment kada smo snimali neku reklamu. Tu je i Zorica koja sada trenutno živi, Jovanović koja živi u Australiji. Zoki Petković, njegova sadašnja supruga, ove redakcija, Živa Đorđević, Tanja, Ljuba, direktor marketinga, Žikica, Koča, ja sam levo, Vesna Arsić, da nju ne izostavim. To je fotografija? To je fotografija, da. E, ovo smo Relja i ja.
sada, neka je proslava bila, ovi Lepe Lukić, ali ne pevačice, nego kafe kuvarice, Lepe Lukić levo, ovo je Katarina Jokić, a evo Relje i ja na zimovanju na Koponiku. Mada smo bili zajedno i na olimpijadi, novinarskoj olimpijadi u Bečićima. Osvojili ste i medalju? Da, to je prva medalja u životu koja je osvojena i jedina medalja. Ovo je manifestacija, čini mi se da je bila, a ovo je modna jesen 90. To je ona manifestacija koju ste pričali, 90. godine. Sa koleginicom Tankom Milisavljević. Ovo je već Radio Fest, razgovor sa Borom Radosavljevićem. Uživo radio stanicom, evo je radio stanica na stolu. Evo, ovo su ove fotografije kada smo imali te sportske susrete sa radijom, Radio Nišu. Ivi Jovanović, ovo je sada sa normalnom izborom za mis. Ovo je vaša koleginica iz... Televizije K21. Da, Marina Stevanović, da. Sada Kostić. Evo ovo, ne znam koju ljubim, čini mi se da ljubim. Prvo, drugo ili treće mesto? Pa tako, piše tamo. Ovo je iz redakcije fotografija. Posle povratka iz Bečića, kada smo osvojili medalje i Relja i ja. Ja sam u stonom tenisu u Dublu osvojio srebrnu medalju. Ovo je jedna od manifestacija vođenja programa. Ne znam ko je, šta je to bilo, da li je neki izbor za mis ili... To je ono što vam je omiljeno? Pa da, to je ovako lepo bilo. Ovo je medalja iz Bečića, 2002. godine. Već na sljedeću olimpijadu nismo išli. I eto. To je to bilo što ste vi izabrali. Ovako dobre ste fotografije izabrali. Drago mi što sam se podsjetio na neke i što sam evo uživo komentarisao. Nikada do sad nisam komentarisao fotografije, evo sada to prvi put. Nije bilo lako? I dosta je lakše nego utakmice. Znači lakše ipak? Da, ipak. Onda smo mogli da dodamo još neke fotografije. Mogu je realizator i brže da menja, pa tu da malo ubrzamo to, ali dobro. U Australiju ste otišli 96. godine. 96. godine. Čekao sam vizu 6 meseci. Bio sam kao na iglama da čekam tu vizu. Naime, jedan drugar, kum, koji je već živo u Australiji, Milovan Jovanović, vlasnik Biro Trade Servisa ovdje u Jagodini, je otišao u Australiju i pošto poto je želeo da me vidi tamo što pre. I ne znam posle koliko godina on meni pošalje poruku, to jest pozove me telefonom, javit će ti se jedna dama koja želi da te upozna, videla je tvoju fotografiju i sad, ajde, ako hoćeš ti upoznaj se sa njom, vidi da dođeš u Australiju, tačnije u Kamberu, pošto ona tamo živjela. Normalno ona dolazi, bila je tu mjesec dana, ona je tu iz obližnjeg Jovca i došlo je do tog momenta da odemo u Beograd i da ona priloži svoju dokumentaciju, normalno zajedno sa mojim podacima i da ja budem na toj listi čekanja za Australiju. Dosta je bilo teško dobiti vizu za Australiju. To je bilo u ono vreme... To je bilo vreme kada nigde nije moglo da se izađe na Australiju. I sankcija i dobiti to je pravi bingo. I 6 meseci je nimalo... dug period nije bio, jer rekao sam, bila je borba tu za svaki podatak tamo. Zvali su me i stalno opominjali da ništa ne prodajem ovdje, mada sam ja tražio vereničku vizu za Australiju. Znači, to je viza koja se dobila na 9 meseci, ali za 9 meseci ja moram da sklopim brak tamo. Vi ste otišli tamo, da skratimo priču, i vratili ste se nazad. Zbog čega? Vratio sam se, evo ja sad pominjem da neko ko boravi 2 meseca u najboljoj zemlji na svetu, kontinentu, i ostane tamo 2 meseca, bolje da ne računa i da se ne hvali da je bio 2 meseca. Takve prilike se jedan put pružaju u životu.
šta znam, nešto, otišao sam, u stvari ja sam mislio da mogu da prodam dušu vragu, ali nije to moglo tako da se završi. Bez obzira što sam ja ostvario kontakt sa tom gospođom kod koje sam bio tamo u Australiji, nismo neke srodne duše i ja, evo, pošteno da kažem, ja sam imao neku vezu ovde u Jagodini i stalno sam kao nešto, pa šta ću ja tamo kad već imam to, ja sam tamo već, malte ne, sam i bio glumac kod ove gospođe, jer srce je ostalo ovde, a ja sam fizički bio prisutan u Australiji. Da sam radio neki posao, da sam radio nešto, ja bi možda i ostao tamo, da su počeli dolari da mi igraju ispred očiju, verovatno bi ostao. Međutim, radio sam samo dve nedelje tamo, zaradio koliko zaradio i to je toliko mizerno da sam se maltene vratio sa nekom cifrom koju sam mogao i ovde da imam, jer sam samo 15 dana i radio. U šali kažem ja da sam brojao neke druge stvari, da sam računao koliko puta sam nešto radio tamo korisno, ja sam mogao da dođem kao milioner. I šalim se sa ovde drugarima, kažem, ljudi moji, što mi, ne znam, da neću to da pričam, da ste mi rekli, ja sam bio kao tamo u braku, da ste mi rekli koliko šta treba, ja nego ništa, vi me tamo poslaste, ja bio super aktor u 37 godina, kako da ne budem super aktor, ja bi se vratio sa milionima, nego niste mi rekli kako treba da se ponašam. Ali dobro, vratio sam se i eto, kažem, malo se i kajem. Radio sam i tamo u radiostanici, nasledio jednu babu koja je imala preko 70 godina u toj radiostanici u Kamberi. Čak ostvario jedan intervju, ponovo pominjem gospodina Dragana Markovića, gde mi je on bio gost u toj emisiji koju sam ja radio jedanput nedeljno. I on je tada i najavljivao početak rada televizije Palma Plus, tako da su već i u Australiji znali i u aktivnosti. Šta se dešavalo u Jagodini? Da. Vratili ste se nazad, uradili veliki broj emisija, Iza horizonta, bio je tu Sport Reflektor. Da, Iza horizonta je bilo na Palmi Plus. Bilo je to puno emisija, međutim mi se bližimo kraju ove emisije. Ja predlažem da pogledamo insert iz jednog dokumentarca koji ste uradili. To je moj prvena dokumentarac, da ja nisam imao mnogo iskustva u radu sa kamerom, ali sam eto hteo da se oprobam i u tome jeste, ima tu dosta grešaka, ali dosta zanimljiva priča. Neki radni naziv tog dokumentarca je bio Kako sam preživao 20.000 volti. Da vidimo to. Sedamnaestogodišnji tečak iz Jagodine, Uroš Vasić, nije ni slutio da će mu se nešto dogoditi kao na filmu, ali dokumentarno. A u ovom događaju sve se odigravalo zaista kao na filmskoj traci. Kasnija pisanja u mnogim novinama i objavljivanja u drugim medijima nisu davala pravu istinu. Istinu o ovome daju svi oni koji učestvuju u ovoj priči. Oko pola pet popodne krenuo sam kući posle pecanja. Popeo sam se uz branu i krenuo da prelazim prugu. Prešao sam prvu trasu. Kad sam stigao na početku druge, sve je bilo u redu. Već na izlasku odatle se više ničega ne sećam. Sve dok trenutka dok se nisam probudio u bolnici, posle tri dana. Ljudi su videli Uroša da je prelazio s ove strane i krenuo je s druge strane, čula se prethodno jedna ogromna eksplozija i onda se digao crni dim. Očevici koji su prvi dotrčali, su počeli da ga gase, on je bio u plamenu. Kasnije sam saznao
od drugih očevidaca da ga je voltni luk pri izlasku sa pruge udario i podigao ga je gore negde na pola metara od trola i bukvalno ga vozio do početka mosta gde ga je pustio, on je pao na šinama. Kada je pao dole, on je bio u plamenu, pa je jedan od prisutnih koji su tu bili gasio ga je rukama, onda su nisu, pošto nisu mogli rukama da ga ugase, onda su drugi iz komšiluka dotrčali, gasili ga vodom. Pa, šta znam, ja sam se vraćao s posla sa ženom i Uroš je bio tu pored Belice s jednim dečkom, zabacivali su tu, pecali su neku ribu. Znači, onako u prolazu video sam ga, znači, to došli smo ovde do Lukićevog dvorišta, gde on svratio mene tu sa ženom da popijemo po rakicu, kafu i to. Koliko prošlo? Nije prošlo 3-4 minuta. Toliko. Neka detonacija se začula ovde u blizini i to je to. Čuli smo tog dečka kako je zapomagao, vikao Uroše, Uroše i mi smo dotrčali gore, znači kad smo stigli videli gore. Videli smo ono letelo od štapa. Da, od štapa, oni helvari kao šta je ono. Eto, insertom iz ovog dokumentarca i završavamo emisiju. Bio je to Nenad Nedeljković Maus. Hvala na gostovanju. Hvala i vama što ste me pozvali. Hvala i vama na pažnji.